Jeste šetali danas? Jesam. Kuda? Jeste dobro? Kad sam vidjela ono dral kolika je bila u meni, eto, ne mogu zamisliti da mogu šetat. Ja kad velim mužu mome, kod kuće starije, to čovjek isto 87. godina, meni 81. On će meni, ti mene lažeš, a reko imaš mobitel pa vidi. A di ti je staja? A reko i ja se pitam di je staja. Tumor je u zadnjih, ne znam, tjedan dana koliko je ovdje se pripremala za operaciju, narastao sigurno za 10 centimetara. Dakle, to je bio krajnji rok i zbog disanja, i zbog cirkulacije, i zbog crijeva, jer zamislite taj ogromni tumor u trbuhu pritiska crijeva, sve živo. To nije ni kad se radi o nekakvom madežu samo odstraniti tek tako, nikad se ne zna što može biti, nikad se ne zna za što taj tumor može biti vezan i to je ipak nešto što bi možda veći dio kolega rekao neka to napravi netko drugi.